Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. Mnogo je razloga da narednih pola sata provedete uz nas. Na samom početku gledate jednog od najangažovanijih glumaca današnjice. Naravno, u vreme korone niko od glumaca nije radio, ali se sada zahuktavaju i setovi na snimanju filmova kao i na snimanju serija. Reč je naravno o Nebojši Dugaliću. Potom vas upoznajemo sa kreatorkom koja svoju inspiraciju nalazi u istorijskim ličnostima Srbije. Razgovaramo sa mnogim zanimljivim ljudima, bavimo se lepotom i zdravljem, pa je mnogo razloga da narednih pola sata provedete uz nas, a na samom početku u rubrici Ljudi od stila, glumac Nebojša Dugalić. Mislim da je stil nešto što je istovremeno i datost i nešto na čemu se radi i nešto što i sam čovjek vremenom prepoznaje kao sebi blisko. Svi mi znamo da kroz različite periode života nam se ne sviđaju uvek iste stvari. Ne bismo nosili nešto što smo nosili pre 5 godina, jer smo naprosto prerasli, nismo više u godinama kada to stoji našoj konstituciji. Menja se i konstitucija, menja se i neko unutrašnje raspoloženje. Nekad volimo šarolikije stvari, nekad volimo neke jednobojnije, mirnije nijanse, ove ili one teksture, ove ili one materijale, sve to negde mislim da gradi čovekov odnos prema stilu. Uvek kada primetim da je neko brižljivo uskladio odnose tih odevnih predmeta na sebi, to se uvek vidi. Nekada ne primetite, naprosto neko voli diskretnije da se obuče, neko voli da izgleda što neprimetnije, neko voli da izgleda što drečavije, što primetnije, a s druge strane, neko ima dara da posloži sve te pojedinačne elemente u neku zanimljivu kompoziciju i onda mi to deluje kao neki osjećaj za stil i u stvari neki autoskulptoralni odnos prema sebi, da čovjek u stvari može biti nekakva svoja skulptura onako kako nekako želi da se uobliči i da izgleda pred nekim drugim. Snimamo, završavamo drugu sezonu Žigosanih, skoro je završena druga sezona Državnog službenika i tako, ima mnogo stvari. Ja nisam neko ko je dobar savetodavac, zato što je svaki čovjek zaista jedan nepregledni kosmos, ali svakako ono što se meni nekako kroz život potvrdilo, a to je da jedna od najvažnijih stvari da čovjek strpljivo radi na svojoj rasudljivosti i na sveopštem strpljenju. Mislim da je to jedini put da zaista nekako dođemo do neke ljubavnosti kojom se jedino može opstati u ovakvom i u bilo kom svetu. Ako to nije temelj našeg puta, bojim se da onda svako od nas može opasno da zaluta pre svega u prostor neke lične nesreće, a samim tim da postane neko ko će da unesrećuje svet. Zato mislim da je zaista jako važno biti strpljiv prema ljudima, učiti se da slušamo druge, da ih čujemo, da nekako ne zaključujemo lako ljude, nego da se uvek pitamo šta je ono u čemu bi oni mogli da budu najbolji i da im možda pomognemo u tome ako postoji ikakva mogućnost. Razgovaramo o zanimljivostima vezanim za modu i o tome kako se to kreatori inspirišu likovima iz srpske istorije. Imam dvije ljubavi od kako sam krenula da se bavim umetnošću, to su slikarstvo i moda, i sada sam konačno spojila to u jedno i počela sam zanimljive kravate. Biram motive koji su neobični, mislim da se niko ne bavi na ovaj način kravatama u Srbiji. Pojavljivale su se neke slične stvari sa nekim apstraktnim motivima, a ja se trudim da, evo, kao na ovoj kravati prikažem simbole Beograda ili recimo Teslin portret i tako neke zanimljive stvari. Ovo je tehnika slikanje bojama za tekstil, uglavnom radim na pamuku.
ali i na svili. Inspiracija jednostavno dolazi, kažem, spojila sam to slikarstvo i tu ljubav prema slikarstvu u modu i jednostavno nešto što bih možda uradila na platnu ja prebacujem na kravate. Ja zapravo radim uglavnom žensku modu, ove kravate su sad ulazi malo i u mušku i u žensku jer ipak kravate su unisex, ali slikanje tekstila je počelo postepeno od ešarpi kao što i uglavnom dizajneri kreću. Onda su tu bile košulje, gde ovi motivi zaista zanimljivo izgledaju, ali evo sad kravate, jer čini mi se da na kravatama mogu najviše da eksperimentiš. Moje ideje su jednostavno da uvedem nešto novo na modnu scenu i smatram da nedostaju recimo ovako originalni komadi koji bi bili neka vrsta promo materijala, simbola Beograda. Trenutno moje kravate mogu da se nađu po nekim izložbama u Lupucovim, koje su, ima i prodajnih i ne, ali uglavnom sve kravate možete pogledati i konsultovati se sa mnom na mojoj Instagram strani Ivona in Design. Moj naredni gost je poznati srpski dizajner Zvonko Marković, imao je adresu u Njujorku, svoje kolekcije predstavlja u Parizu gde je nagrađen specijalnom nagradom za najboljeg dizajnera visoke mode. Ono o čemu nam govori je njegovo prodajno mesto u Nušićevoj ulici gde možete naći sve one revijske modele, ali vidjeti novu kolekciju koja je u pripremi, a koja će biti predstavljena na narednoj modnoj manifestaciji. O Zvonkovom radu, nagradama i poslovanju sa svetskim zvezdama slušajte u narednom prilogu. Moja kolekcija se prikazala, da kažem, u širom sveta, od St. Petersburga preko Šangaja, Njujorka i, da kažem, ono, kruna moje karijere, to je prikazivanje kolekcije na Paris Haute Couture 2015. godine, znači u okviru tog regularnog programa u Palais Brongniart, koja je njihova stara berza, znači ono, dva dana posle Versačijeve revije, baš u istom prostoru se odigrala i moja revija i to je otprilike neka najlepša stvar u životu što se revijskog života mog tiče, a s druge strane druga najlepša stvar upravo nagrada koju sam dobio od strane Francuskog ministarstva za kulturu, medije i informaciju, pošto Tinju ima jedno ministarstvo i ekonomiju, izvinite. Znači, nagrada koja se zove Talent Deluxe, nagrada koja je namenjena za inovaciju u luksuzu i to je jedno jako značajno priznanje, pogotovo što većina dobitnika, retko kad su drugi ljudi osim Francuza, nikad niko ni ne dobio osim Francuza, da kažemo, te prestižne nagrade, tako da eto, kao jedan Srbin da se nađe u toj konkurenciji i da dobije tu nagradu, to je, da kažemo, jedna velika stvar za našu zemlju i za nas uopšte. Nadamo se da će biti nova kolekcija koja će biti prikazana ovde u Bela Expo centru, tako da vrlo brzo jedno interesantno putovanje, malo egzotično, sa dodirom začina i da kažemo mirisom prošlosti, tako da eto, možda ćemo se ući u jednu egzotičnu neću kažem ono kao mašinu za putovanje kroz vreme, tako da eto. Do sad smo evo napravili veliku rasprodaju. Upravo skoro smo imali po kao ugledu na i upravo i dalje u toku na svetske kao modne centre neku vrstu sample sale-a, zato što eto puno pravimo uzoraka i puno pravimo revijski komada, pa eto dešava se da puno tih komada i ostanu kao revijski uzorci, pa smo pravili jednu veliku rasprodaju upravo tih nekih komada koje malo ko baš može da obuče, ali eto kažemo autorski su, zanimljivi su, i eto kao imali smo po smešnim cenama super komada, još uvek imamo vrlo pristojne cene, da kažemo, i vrlo jeftine cene nekih komada, to što može da se vidi i preko Instagrama. Jedan od velikih razloga zašto ja svake nedelje slušam US Top 40, zašto moram da gledam sve neke emisije koje inače nikad ne bih želeo da gledam, jeste upravo taj slučaj Kylie Jenner, kada sam ja u saradnji sa jednim showroomom u Los Angelesu napravili smo tu jednu super kombinaciju i evo, Srbija Fashion Week je isto tako. Kada
dođe sunce i lepo vreme, obavezno obučemo suknje i kraće haljine i onda do izražaja dolazi onaj večiti ženski problem celulit. Zbog toga danas razgovaramo sa Ivanom iz kompanije Hemofarm, koja nam itekako može rešiti problem i to na brz način, jer nam predstavlja Tiom ukazuje gen. Jedna od aktualnih tema u ovom periodu godine jeste problem celulita. Po nekim statistikama vidi se da nekih preko 80% žena ima problem sa celulitom. Šta je u stvari celulit? Celulit nastaje kao poremećaj mikrocirkulacije u potkožnom tkivu kao posledica nagomilavanja toksina. Najčešći faktori koji dovode do stvaranja celulita jesu nepravilna ishrana, zatim stres, pušenje, nedostatak fizičke aktivnosti itd. Ispred kompanije Hemofarm predstavljamo vam Tiom ukazuje anticelulit gel koji uz pravilnu ishranu, smanjenje stresa, da kažem, menjanje životnog stila će dati rezultate koje vi očekujete. Tiom ukazuje anticelulit gel kao aktivnu komponentu sadrži enzim mukopolisaharidazu. Enzim aktivira mukopolisaharide u masnim ćelijama, razmekšava kolagen vezivnog tkiva, ono postaje propustljivije za tečnost i na taj način dolazi do oticanja tečnosti i do eliminacije celulita. Tiom ukazuje anticelulit gel nanosi se 2 puta dnevno nakon tuširanja toplom vodom i kontinuiranom primjenom Tiom ukazuje anticelulit gela smanjuje se obim bedara, butina i struka i koža postaje nežnija, lepša i zategnutija. Tiom ukazuje anticelulit gel lako se uklapa u svakodnevnu negu tela. Lako se upija, neguje i održava vlažnost kože. Povećava elastičnost i tonus kože, povećava razmenu materije u potkožnom tkivu i prevenira stvaranje depozita masti. Uz Tiom ukazuje anticelulit gel imat ćete pouzdanog saveznika protiv celulita i podršku da zavolite svoje telo, uživate slobodno u svojoj lepoti i ženstvenosti. Ima žena koje nemaju celulit. Od sada celulit nemam ni ja. Tiom ukazuje gel i Tiom ukazuje forte krem su anticelulit preparati koji sadrže enzim mukopolisaharidaza, koji redukuje i eliminiše celulit, smanjujući obim mesta gde se celulit stvara. Eliminišite sve oblike celulita uz Tiom ukazuje gel i tvrdokoran celulit uz Tiom ukazuje forte. Hemofarm. Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Moje grčeve od hodanja Magnetrans svaki dan sprečava. Ja ga uzimam da bih uvek imao više energije. Meni Magnetrans svakodnevno pomaže protiv napetosti i glavobolje. A meni je taman za zdravlje srca. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji. Uzmite jedan, a dvostruko vredan. Probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru. Uništava loše bakterije i njihove toksine, obnavlja crevnu floru unošenjem dobrih bakterija i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale primenom antibiotika. I zato, uz svaki antibiotik, probiotik Forte, Hemofarm. Kolekcija koju sam prikazala na Belgrade Fashion Weeku zove se By This Hybridized Blend of Mixed Fusion i to je kolekcija koja je u stvari jedan ready-made eksperiment nastao od starog tekstilnog pokućstva uglavnom. Ja sam na prethodnom Belgrade Fashion Weeku, sad ne znam, to je, ja mislim, bio 45. Prezentovala koncept Biro 3P4C koji je prvi koncept održive mode u Beogradu i ovom kolekcijom se u stvari nastavlja ta moja borba protiv fast fashiona i protiv hiperkonzumerizma i borba za održivu modu, da tako kažem. Tako da sam probala u ovoj kolekciji da prikažem da nije neophodno da uvek kupimo nove stvari i da potrošimo gomilu novca da bi izgledali moderno i glamurozno i da bi bili u trendu, tako reći. Da je potrebno malo mašte i malo odvojenog slobodnog vremena da izgledamo potpuno, što bi rekli, moderno fashion, a
da nismo na to potrošili gomilu novca. Nekada je u Srbiji svaka kuća maltene imala šivaću mašinu i žene su to radile ne zbog rodne obaveze nametnute, već iz svog hobija i želje da stvaraju i da budu u tom procesu kreativnom, a sada je ženama nažalost omiljeni hobi umjesto šivenja, heklanja, vezenja, shopping, tako da ja bih malo da zamenim od stvari i da vratim u modu neke zaboravljene zanate. Ja sam ove godine dobila specijalnu nagradu Belgrade Fashion Weeka za projekat Beli dan. To je zajednički projekat koji je autor projekta Ksenija Marković, a nas četiri dizajnerke, Aleksandra Lalić, Nevena Ivanović, Sonja Krstić i ja smo, svaka prikazala je neku svoju, da tako kažem, viziju nematerijalnog kulturnog bogatstva Srbije, ali na savremeni način. Mislim da je to negdje povezano i sa mojom pričom ka vraćanju u korenima, zato što u principu stalno težimo nečemu novom i nečemu savremenom, a zaboravljamo da u stvari inspiraciju, najlepšu stvari inspiraciju možemo da izvučemo iz nečega što je već bilo i što se već dogodilo. Na prvi pogled najviše pažnje obraćam na likovnost i na kolorit, ali u principu ja ne zanemarujem ni formu, ni siluetu, ni kako kažem, kombinaciju nekih stvari koje smatram da niko ranije nije iskombinovao na jednom modelu, tako da pokušavam da budem hrabra i pokušavam da pokažem šta umem, jer smatram da je odeća, odnosno oblačenje, jedan vid neverbalne komunikacije i sada ako svaki kreator kreira crno, što će nositi one žene koje imaju vesele misli i koje žele da iskomuniciraju nešto pozitivno, tako da eto rješenje za njih. Svi moji modeli trenutno se nalaze u birou 354C, tako da i ja i nekoliko mojih kolega eminentnih beogradskih dizajnera u tom prostoru i iznajmljujemo svoje kolekcije i prodajemo. Taj vid iznajmljivanja je u stvari još jedan od načina kako se mi borimo protiv hiperkonzumerizma, jer hoćemo da našu modu približimo i ženama čija platežna moć nije toliko visoka, tako da oni mogu za jednu pristojnu svotu da iznajme naše modele na nedelju dana bez bilo kakve obaveze hemijskog čišćenja ili ne znam nijakakve pažnje da se to ne pocepa, jer upravo hoćemo da onima koji platežno ne mogu da dođu do nas, da pokažemo razliku između dizajnerskog komada, tog kvaliteta, te završne obrade i samim tim ukažemo na razliku između cene fast fashion proizvoda koji je produkovan u milionskom tiražu i naših modela koji su obično napravljeni u samo jednom komadu. Ne može svako biti model. To zvuči malo grubo, ali jeste istina. Trebate imati visinu, naravno težinu u skladu sa visinom. Jako puno trebate voditi računa o zubima, o licu, o kosi, generalno o svemu. Za sam početak je jako važno podrška, prvenstveno podrška roditelja i prijatelja. Ja sam je imala, stvarno ne mogu da kažem. Moji roditelji su na početku, da kažem, moje karijere imali tih malih nesuglasica, ali eto srećom imala sam podršku dve osobe koje su u tom poslu već dugo i koji su ukazali meni i mojoj porodici kako taj posao funkcioniše i šta me zapravo sve čeka. U Srbiji ima posla u modelingu, ne mogu da kažem, ali nije plaćen. To će me svi modeli razumeti koji ovo budu gledali. Ima naravno poslova koji su veoma dobro plaćeni ovde, ali veoma malo. Što se tiče, na primjer, Beograd Fashion Weeka, ja moje zadovoljstvo da radim, pogotovo za kreatorku Milenu Radović, jer ona i ja sarađujemo već 8 godina unazad kako sam ja u stvari počela da se bavim ovim poslom. Ona je bila jedna od te dve osobe koje su posavetovale meni i moju mamu zašto bih ja trebala to da radim. Što se tiče inostranstva, mislim da bi svako, pogotovo čovjek kad je mlad
i kad želi time da se bavi, da je stvarno, da bi trebalo da ode u inostranstvo. To je jedna od najzanimljivijih stvari koje sam stvarno, to je jedno veliko životno iskustvo, mogu tako da kažem. Od gradova koje sam putovala, mogu da izvedim gradove po modi, kao što su Milano i Pariz, što su stvarno veliki utisak na mene ostavili. A od egzotičnijih destinacija mogu da izvojim Vijetnam i Indiju. Kao profesionalni model morate da znate sve. I hod, i poziranje, i držanje. Možete biti fotomodel, ali to je uglavnom modeli koji nemaju dovoljnu visinu. Najviše volim da doživljam u pozadini backstage-a. Tamo mi je nekako i ta sama atmosfera tamo, to je stvarno, ne mogu da vam opišem, ali u Srbiji ne radim iz više razloga, eto, da kažem, to je moj hobi od kog ja isto mogu da zaradim. Ja bih stvarno svima preporučila, ako želi time da se bavi, da im više to bude hobi. Njima je potrebna i modna agencija, kao Mother Agency, njihova faktički druga majka. Pre ulaska u tu agenciju ili će vam oni napraviti book ili možete na tom kursu završiti taj book da vam neko napravi. U tom booku se nalaze fotografije gde klijenti koji kada otputujete u inostranstvo gledaju i mogu da vide vašu transformaciju lica, govora, tela, sve. Pogotovo tako mladi, kada negde otputujete u totalno drugačiji svet, dakle tako kažem, baca vas u živu vatru. Najvažnije je isto i znanje engleskog jezika, to moram da kažem. Moje znanje engleskog jezika kad sam ja počela, jer sam počela veoma mlada, sa svega nepunih 16, ja sam prvi put otputovala u inostranstvo, da kažem, zbog posla. Potrebno je znanje engleskog jezika i meni se generalno najviše na tim putovanjima svidela ta odgovornost. Najviše mi se svidela ta odgovornost i sloboda, ali također čovjek isto mora da zna da je tu došao zbog posla i da to treba da obavi profesionalno i najbolje što može. Mislim da je školovanje na prvom mjestu jako važno i da školovanje nikako ne treba da ostavite po strani. I to stvarno svakome preporučujem, da prvo završi školu, fakultet i sve. Ovo je kao hobi. Evo, i studiram i radim i ovo mi je hobi i sve se može kad se hoće. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Stil gledajte naravno petkom u 20. U toku su predizborne kampanje, pa ćete nas zbog toga gledati nedeljom u 13.30 umjesto u 15 kako je do sada bilo, bar do izbora. I naravno gledajte nas i sredom u 13.30. Do novog gledanja i novih modnih tema uživajte i ne zaboravite da nas pratite na našem YouTube kanalu Stil emisija, kao i na Facebook stranici Stila. Prijatno! We'll be right back.